Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje 33. po redu ovoj drugoj sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan, želim vam prijatnu dobrodošlicu i ove srede. Moja večerašnja gošća je Jasna Šćepanović, pevačica iz susede nam Crne Gore. Pre godinu, nešto više od godinu dana, družili smo se upravo u ovoj emisiji, a vreme je da obnovimo gradivo i da čujemo još nešto novo što će nam ona prezentovati, naravno, u svom poslu kojim se bavi, a to je pevanje. Moja večerašnja gošća je Jasna Šćepanović, uskoro sa nama. U emisiji Relax samo treba poslati zahtev za učešće i već je tu. Dobroveče i dobrodošli još jednom u najnovije. Potrudićemo se, bude jako zanimljivo izdanje emisije Idemo, Jasna, čekamo je zahtev dole. Pošalji i ja trebam prihvatiti. Da bi započeli uopšte emisiju. Tako je, pozdrav svima koji ste tu, hvala ljudi, idemo jako. Čekamo Jasnino uključenje u večerašnje izdanje emisije Relax. Sad ćemo vidjeti, moram da idem konekcije neke. Nadam se, mene vidite dobro, da ne kuči ništa. Ljudi, pišite ako ima nekih tehničkih problema, naravno. Evo, Jasni sam. Jasno uključenje. Ne može se nešto priključiti. Molimo da se Jasna odjavi, da će izađe s Instagrama i da ponovo uđe i da probamo tako. Ako može. Zaista je Instagram ovih dana u velikom bagu. Ne znam kako je kod vas, ali eto. Tu sam. Pozdrav svima koji ste tu sa nama, ljudi. Uskoro čekamo Jasno uključenje. Ova emisija se čekala, zaista. Tu si. Ajde, pošelji zahtev, vidit ću ja tebi kako biće. Dobro večer, dobrodošli. Jasno, smo se konačno uključili. Dobro večer, tu sam. Jesam. Dobro večer svima, jedan veliki pozdrav Ćao, ćao. svima, pozdrav tebi Dušane. Nadam se da me čuješ. Pošto mi nešto mi slušali se baguju Pa danas dobro, eto, i... možeš da probaš bez slušalice, možda ćemo te bolje čuti. E, dobro, kako si mi, Čujemo se, Jasna? čujemo se, naravno. Evo, dobro, malo sam Dobro, recimo umorna i... ovako, osim što pogledaš, kako podnosiš ovu zimu, vas hladno i tako dalje. Pa nije kod nas toliko hladno, na sjeveru zemlje jeste, ali ovdje Dobro. živim ja, nije Evo, posle godinu dana tako se da ponovno se... u ovoj emisiji velika čast i zadovoljstvo, jer je zaista prethodna emisija bila jako uspešna i gledana, tako da slažem se da ćemo ponoviti jedno sjajno izdanje. Da li možemo, da li mogu da te zamolim da skineš ipak slušalice, jer čujem svoj glas. Može, naravno. Da probamo bez tvojeg. Samo. Samo Da, čujem sekundu. te, Jel me čuješ sad? ali isto tako čujem i svoj glas. E, Uf, sad jel te sad mnogo bolje bolje? čujem. I ne čujem se. Odlično. Super. Prelepo se čuješ i predivno izgledaš, što je moje lično mišljenje. Evo, iskreno. Hvala. Jasna, idemo na prvu rubriku, pa ćemo ići i red pitanja, red rubrika. Da li se slažeš? Idemo na ili. Prošli Može, put si naravno. birala između nekih svojih kolega, sada biraš između koleginica, naravno, pevačica velikih zvezda. Koja ti je bliža, s kojom bi sarađivala, s kojom bi radila duet u bliskoj budućnosti, kojim slučajem i tako dalje. Krećemo. Prvi par, Ceca ili Lepa Brena? Zašto? Sveti.
Pa šta znam, nekako ne bih nabrajala razloge, ali nekako ipak CCCC Ja jeste samo da vrena kažem na jedna, ali početku ko nekako želi da CC postavlja više. pitanja, može ovom odliku dole gde je znak upitnika, jer tako ćemo lakše videti, osim što komentari idu brzo. Tako da lakše je mnogo ako imate neko pitanje, naravno vezano za našu jasnu. Dobro, idemo na drugi par jasna koji kaže Seka Aleksić ili Dara Bubamara. Seka Aleksić. Zašto? Pa ne znam, nekako smatram da je puno kvalitetniji pjevač od Dare. Nemam ništa protiv Dare, ali nekako Dragana Mirković ili Jelena Karleuša? Dragana Zašto? Mirković. Žena koja traje na estradnoj sceni toliko godina bez jednog skandala, što je zaista jedan Odlično. veliki uspjeh. I poslednji par. Dragana Todorović, Jana ili Suzana Jovanović? Jana uvijek i jedan veliki pozdrav za nju. Ljudi znaju koliko ja nju poštujem i koliko je volim i kao čovjeka i kao umjetnika, Dobro, tako da idemo na jel. selekciju. Ceca ili Dragana? Pa Dobro. Dragana, Seka realno. Aleksić ili Jana? I na kraju dve Jana. Dragane. Jana ili Dragana Mirković? Jana forever. Jana. Je li tako? Samo da vidim komentar našeg Banja. Dobro večer, veliki pozdrav za domaćine, za današnju divnu gošću Banjo, veliki pozdrav i za tebe. Ti si mi u prethodnom izdanju, kad si mi gostovala pre nekih godinu dana, rekla da su ti uzori bili Dragana Mirković i Jana. Je li tako? Da li možemo Jeste. neki miks malo Jane, malo Dragane da čujemo? Joj, Ajde, po ne tvom znam izboru. šta Ako će. ne možeš odmah, može i malo kasnije, nikakav problem. Može, Možda naravno. Može. malo Evo, ispričam. ti si ovih dana imala jako, jako burne lajvove. Da li se to sada sve smirilo ili na kom je trenutno stadiju? Pa znaš kako, ja sam žena koja Dobro. uvijek ima buran život i o kojoj uvijek priča. Tako da ja sam odlučila da se Aha. na tu temu više ne oglašavam javno i smatram da ova platforma služi za to, za dobro raspoloženje, za druženje. Ja sam čisto onako, da kažem, malo začinila čorbu tim nekim svojim objavama i povukla sam se iz svega toga, jer smatram da se treba čovjek nekad povući i pustiti da sve to samo teče svojim tokom kao i što treba da teče, tako da A život teče, eto, to je to. teče i teče. Idemo dalje. Idemo na sledeću rubriku Pogodi poznatu ličnost, da imamo jednu ličnost, to se isto prošli put pogađalo, stilu pantomima. Znači, konkretno pitaš me da li je muško, da li je žensko i tako dalje. Probaćeš da pogodiš skrivenu ličnost. Kreni. Izvoli. Muško. Muško, žensko. Jeste. Da li je pjevač? Da li je bio zvezda Ne. Megranda? Da li pjeva balade ili je više Pop za izvođač, balade narodnjake? mu su mu jača strana. Ne, Mirza male stvari, Selimović. male. Nije, Saša ali evo Kovačević. pomozit ću ti da je tvoj zemljak, da je potiče iz Crne Gore. Danijel Ne. Alibabić. Skoro je bio u žiriju jednog muzičkog takmičenja na našim prostorima. Sergej Ne. Četković. Ne. Vlado Georgijev. Ime mu počinje na slovo B. Ne. B. Bojan Bojan Delić. Marović. Bojan Marović. Oj, baš Ali sam bila dobro, blizu eto. ovog Nema puta. veze. Reci mi ovako, kakvi su tvoji planovi za dalje u budućnosti što se tiče snimanja kavera, pesama, imali... Ovako, ja sam trebala da 2022. godinu završim sa jednim kaverom. U pitanju je pjesma Ane Bekute, nećemo otkrivati koja, u saradnji sa orkestrom Borka Radivojevića.
Međutim, s obzirom da je bilo stvarno puno obaveza pred Novu godinu, mi nismo to stigli da realizujemo, tako da smo to ostavili sad, nadam se, za februar. Eto, ja stvarno jedva čekam jer to će biti baš onako pravi pogodak za ljubitelje, naravno, narodne muzike, a nakon toga odlično. Reci mi, da li si spremna da idemo na lična pitanja? Malo lična, malo nelična. To sam ti prošli put pretpostavljao, ali sad ćemo kombinovati. Malo lična, malo nelična. Nelična su ti u smislu nešto se strade, pitam te i tako dalje, što nisi u obavezi da odgovoriš, čisto je to da se malo zabavimo. A lična su ti ono, bukvalno, da odgovaraš u svoje ime. Krećemo. Spremna. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Da li posjeduješ muškog prijatelja? Dobro. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da li ti se desilo? Pa vjerujem, da. Desila se. Ja mislim da se svakom desilo od vas. Ajmo malo nelična pitanja. Da li možda znaš koliko djece imaju Jelena Karleuša i Seka Aleksić? Jelena Karleuša ima dvije ćerke, a Seka Aleksić ima dvoje djece. Tako je. Bravo. Šta bi mala Jasna rekla ovoj danas? Da ne odustaje nikada svojih snova i da, makoliko te život šibao, idi kroz život punim plućima i gazi ka svojim ciljevima. Čas. Tako treba, glavu gore. Ajmo malo nelično, kažu ovako. Kako se, da li možda znaš, kako se zvao reality u kom je triumfovao Ivan Ivanović Đus? Bio je u Parovima, dobro, do neke tačan odgovor, ali pobedio je u Dvoru. To je bila jedna jedina sezona i to je to. Ali dobro, to je zaista bilo davno, tako da ne bih ne skroz. Nabroj mi tri tvojih top tri javne ličnosti omiljene, na primjer, sa domaćeg stranog podneblja nebitno. Top tri. Rihanna. Bio. Jones i pa Jana. Treća, pa bude pa može. Toliko voliš Janu, jel? Može, eto. Pa nekako, ne znam, volim žene koje su prisebne i žene koje se onako drže na zemlji bez obzira koliko ih, da kažem, ta neka slava uzdiže. Volim kad možeš sa nekim normalno da razgovaraš, a da ne misliš da mu je, što se kaže, nos u vazduhu. Tako da, idemo na sljedeće pitanje. Kaže ovako, nabroj mi tvoju najveću vrlinu i tvoju najveću mamu. Uf. Pa, najveća mana mi je što dosta vjerujem ljudima i mislim da su svi na neki način onako iskreni sa dobrim namjerama i uvijek mi se to obilo u glavi. A moja vrlina je, hvalite me usta moja, a vrlina je ta što volim da pomažem ljudima i svačiji problem gledam kao da je svoj. I na neki način zanemarim sebe, ali volim ljudi. Reci mi reality, da ili ne? A da li si možda preko cele ove priče od prethodne nedelje koja se izdešavala, nećemo se vraćati, ali prosto se nadovezuje pitanje, da li si možda dobila od tada neki poziv za reality? Nisam. Ljudi znaju da ja to ne volim. Na glupu. Smatram da ne treba graditi slavu, tako da se ne pronalazim u tome. Da li bi se možda oprobala u nekom muzičkom takmičenju? Pa ne bih. Mislim da mi je više kasno za to. Mislim, generalno nismo, ali ja sam svoj gazda i na neki način težim ka tome da sebi određujem radno vrijeme. Danas mi se radi, sutra mi se ne radi. U tom slučaju ne bih to mogla realizirati. Ovako, idemo malo na nelična pitanja. E, sada te pitam ovako.
Katarina Živković je pobedila u realitiju Veliki brat. Tačno ili netačno? Da. Netačno. Dobro. Tačno. U kom je možda pobedila, da li znaš? U Farmi. U Farmi. Ok. Ići ćemo ovako dalje. Reci mi ovako. Kada, u kojoj situaciji stavljaš flaster na usta? Pa, flaster na usta obično stavljam kad su u pitanju neprovjerene priče. Onda se ja povučem da to malo iščačkam svoj način i da vidim validnost istih. Tako da, najčešće u tom slučaju. Idemo na sljedeće neobično pitanje. Kaže ovako. Dušica Jakovljević i Ognjen Amičić, znaš ko su? Moje dragi kolege. Da li su oni u rodbinskoj vezi? Tačno. U rodbinskoj su vezi tačno ili netačno? Pa ja, tako je, koliko bravo, znam, ne. Bravo. Odlično si. Idemo dalje. Kaže ovako. Tvoj hobi pored pevanja, koga imaš, koji je to? Pa, hobi pored pjevanja je u slobodno vrijeme volim da treniram, mada sam i da like. Ne, na ovog perioda i volim. I da budem dobro. Na like. A treniraš ovako teretane ili neki određen sport? O, pa to svi vidi. Pa teretane. Mislim, zaista, moramo da pohvalimo. Pa mislim, svaki čast respekt na izgledu. I nije ovo, ja tebi volju da ti meni serdare, ne, zaista si prelepa žena, devojka, šta, kako se već predstavljaš. Idemo na sljedeće pitanje. Kako se zove Bože? Sa kim Dragana Mirković peva duet Oči pune tuge? Da li možda znaš? Ne, evo ti pomoć. Ponuđeno Aca Lukas, Željko Šašić ili Divlji Kesten? Željko Šašić. Ovako, reci mi, da li, to smo već razjasnili, muzički uzor Jana, jel' tako? Koja je tvoja životna podrška? Pa moja životna podrška, pored svojih roditelja, su i moji bliski prijatelji. Znaju da me podrže i znaju dobro kada da mi se kritikuju. Jel? Pa kad treba uvijek. Da li je to često? Da li te kritike idu često? Pa, dosta često. Dosta često. Imam jednog drugara koji me često kritikuje. Kad vidi da to ne urodi plodom, onda kaže... Ja ne znam što ti pričam ovo. Tako da, dosta... Reci mi ovako, tvoja omiljena hrana je? Moja omiljena hrana? Pa, ne bih, nemam nešto posebno da izdvojim, ali neka bude suši. A omiljeno piće? Omiljeno piće... Sada mislim da ćeš reći nešto žestoko, ali dobro, ok. Nisam puno ljubitelj alkoholnih pića, dobro. Samo u pojedinim situacijama. Dobro. Idemo ovako. Marinko Rokvić ima 3 sina. Tačno ili netačno? Tačno. 2. Netačno. Da. Tačno. Ima 2 iz braka sa Slavicom i prvog vanbračnog, koga je priznao. To je tačna informacija. Dobro, mislim da smo sa ovim pitanjima tako završili. Samo ću te pitati, tvoj trenutni emotivni status je? Moj emotivni status je nikad bolji ove 2023. godine solo i nam da uđem u neku emotivnu vezu skorije. Ako se desi da se baš zaljubim, zašto da ne, ali trenutno ne, jer imam neke prioritete, tako da ne razmišljam nešto. Reci mi ovako, gde sebe vidiš za 20 godina? Gde sebe Kako? Vidiš za 20 godina?
za 20 godina vidim sebe na nekom divnom ranču, okružena ljudima koje volim i onako uživam u toj penzici koju bih mogla tako da nazovem. I, i onako sa mikrofonom u ruci. Pošto smo završili s ovim ličnim, neličnim pitanjima, da li možemo sada da čujemo neku pesmu po tvom izboru? Pa ja na drago. Koju ćemo čekati? Mogli. Prošli put si mi pevala Evo ja ću. Ajmo sada neku drugu. Ajmo neku drugu. Ptice na grani znaju da konstantno forsiram Janu. Što privatno, što poslovno. Tako da, šta bi mogli? Čekaj. Sjetimo neke fine pjesme. I za 50 godina to neće da se promeni, jer isto sunce greje nas, ovdje su moji koreni. I za 50 godina ti ćeš mi biti sudbina, jer samo ti si narod moj, ti si mi zemlja jedina. Ma, bravo. Dobro si se sjetila ove pesme, ova, zaista. Bravo. Dobro. Da. I Indira ima zaista, zaista sjajne pesme. Moramo reći. Mislim, nemam reći zaista. E sad idemo na rubriku Čik pogodi, gdje ti ja, u pitanju su tri pesme, čitam ti reči iz neke pesme, a ti probaš da pogodiš koje pesme je u pitanju. Reči idu random, ne spojene, nego izvlačim ti reči iz teksta pesme. Nadam se da ti me razumela. Krećemo redom. Ovako, prva pesma kaže sljedeće reči. Sleteo, srce, naivna, svetlost, leptir, pepeo. Sleteo na moje srce, naivna sam bila. Da, znam. Kako? Zvoli. Moram. Pa bar da znaš ko peva pesmu. Eto. Bravo, Jana. Tako je, prolaznica Jana. Bravo, Jasna. Idemo na drugu pesmu. Kažu ovako. Srce, rana, ljubav, teško, odmah, zavolim. To je muška pesma, nevodno ću ti pomoći. Srce, rana, ljubav, teško, odmah, zavolim. Vi u komentaru možete slobodno da, zato sam uključio komentare, da pomožete. Jasne. Jer je ovo teška malo publika. Daj mi malo vremena, Đani. Idemo na treću pesmu. Da. Kaže ovako, nije šerif, evo neko je napisao šerif, a ja stvarno moram ovaj profil da blokiram, to nisam radio nikada, ali zaista mislim da je ovo nemoguće s ovim komentarima, zaista. Kako, šta si rekla, izvini? Voli ljudi da prave lažne. Pročitala pitanje, da ne bih ja sad naglas čitao, mislim da je stvarno bilo katastrofa. To je toliko neko uporan, to je katastrofa, evo pozdrav za njega kogod daje. Ljudi, budite pozitivni, budite malo, živite svoje živote, tako je. Idemo, sljedeća pesma. Tebe, upoznala, ponosna, nasmijana, Atlantida, zlo, grubo, nežno, mah, dah. Eto ti malo više reći. Tebe, upoznala, ponosna, nasmijana, Atlantida, zlo, grubo, nežno, mah, dah. Dok tebe nisam upoznala, ponosna i nasmijena, uvek sam bila. Tako počinje pesma. A sada pogledaj me kako padam, kako tonem kao Atlantida. Ne znam čija je pjesma. Dođi i uzmi me, Seka Aleksić. Dobro. Tako je, evo. Ljubomornim ljudi, na njenu lepotu i uspeh, pozdrav za moju drugaricu lijepu, kaže jedna osoba. Tako je, Seka.
moj mali anđel, tako je upisan profil. Pozdrav ljudi, budimo pozitivni, veseli. Dobro, ja sam zaista morala prisjeti ovo teška rubrika, da si odlična i bila čak. Dobro, reci mi ovako, šta su tvoji dalji planovi, rekla si nam za kavere, da li imamo u vidu neke kavere u budućnosti, da ćemo od tebe čuti? Imamo uskoro, naravno, taj jedan kaver koji sam već najavila, a nakon toga stiže moja pjesma, bit će reklamirana baš dobro. Neće tako, ali stvarno je vrijeme da se na neki način predstavi onako kao što... Ali recimo samo da li će to biti neki brži ritam, sporiji? Pa bit će brži. Nakon toga ide jedna balada koja je pisana za mog sina Deniza. Tekst je pisala Jasmina Jovanović, koju ovog puta pozdravljam, žena koja je autor pjesme Potraži me, koja je naišla na sjajnu reakciju publike, tako da možete samo da zamislite kakav je tekst. To će sigurno biti nešto mnogo dobro. Ako super, i u spotu će se naći moj sin, kome je i posvećena ta balada, tako da ne sumnjam da će se mnoge majke pronaći u istoj. Dobro, jasno, ići ćemo na izazove. Imamo brojeve od 1 do 6, gdje ćeš izvući 3 broje. Šta ti padne po tim brojem, ja ti čitam. U pitanju su izazovi. Znači, od 1 do 6, prvi broj koji biraš je... Pod brojem 4. Uvodi se dave Ana Nikolić i Milica Pavlović. Imaš priliku da samo jednu spaseš. Koja bi to bila od njih dve? Zbog Anu Nikolić. Prvenstveno zato što je majka, zato što je naišla na mnoge osude publike, naroda, što je proživjela. Da smatram da svakome treba pružiti ruku spasa, a Milica je opet mlađa, na mlađima svijet ostaje, tako da ne bi Milica dozvolila da upadne u vodu, ona bi se izvukla iz svega toga, a Ana na neki način i bi i ne bi, tako da bih u ovom slučaju dala ruku spasa. Dakle, ostali su ti, dobro, Milica i mlađa, vjerovatno misliš da bi se bolje snašla, je li tako? Ostali su ti brojevi 1, 2, 3, 5 i 6. Koji sljedeći biraš? Kako? Otpevaj mi neku pesmu Jelene Karleuše. Jelene Karleuše. Jelene Karleuše. To je sljedeći izazov. Gasim plavo svetlo, vraćam stvari sve na mesto tamo, tamo gde smo. Upravo, upravo ljubav vodili, zadnji put čutali i govorili. Upravo, upravo ja sam voljen. Ništa te ne čujem sada. Ne znam zašto. Ne čujem. Može. Dobro. Dobro. Sljedeći još jedan biraš. Dakle, ostali brojevi. Kako? Broj jedan. Broj jedan. Broj jedan. Najluđe mjesto na kome si vodila ljubav je. Tako je. Najluđe mjesto. Joj, znači, ne mogu da vjerujem šta sam izgledala. Duša, ne ubiću te, ali najluđe mjesto. Može li da se preskoči? Možeš tražiti zamenu. Možeš, jer si jako dobar sagovornik. Možeš tražiti zamenu. Ostali su ti 2, 3 i 5. Hajde, bit ću kurna, jer ljudi jedva čekaju nešto o meni da saznaju. Tako da bih zamijenila stvarno pitanje. Ispričaj mi svoj najveći blag pod brojem 3. U životu. Koji ti se desio? Pa. Najveći blam u životu. Jer znaš kako kaže Goca Tržan? Za njega sam se udala. Pa najveći blam u životu... Ne znam šta bih izdvojila. Čekaj malo da razmislim.
Sada nema više zamene, izabrala si sad to i to je to. Potom je bio kada me policajac zaustavio i pitao me, gospođice, dokumenta molim, ja kažem izvolite, a zašto vi niste vezali grudi, vezali pojas? Ja govorim, gospodine, tek sam uradila grudi, strašno me bole, ne mogu da stavim pojas. I on je, čovjek se samo zbunio, rekao, izvolite, produžite dalje. Znači, svaki put se toga sjetim i vjerovali ili ne, skoro me isti čovjek zaustavio i gleda me ovako i govori, kaže, Šćepanovićka, je li dalje bole? I ja sam u crnu zemlju propala, tako da, eto, izdvojit ću to kao skorašnji najveći plan, vidi kako sam se zacrvenjala, ali dobro, ne brini. Dobro, prošla si izazove odlično, Boga mi izabrala si dobre izazove, ali dobro, ok. Ići ćemo na jedan od posljednjih segmenta emisije, a to je reklamiraš skriveni proizvod, predmet, nešto ispred mene, i ja ću ti postavljati pitanja, ti ćeš gledati da izreklamiraš što je najbolje moguće. Da li si spremna? Jasno. Dobro. Gdje možemo nabaviti ovaj proizvod? Ovaj proizvod možemo nabaviti u apotekama, u marketima, na benzinskim pumpama. Dobro. Isključivo tamo ili još negde? Pa, na trafici. Kako si ti došla do ovog proizvoda? Putem preporuke ili online? Putem reklame. Da li ovaj proizvod ima pozitivne i negativne strane ili samo jedna? Pa čim sam ga izabrao, sigurno ima pozitivne. Da li bi ovaj proizvod poklonila nekome? Da li ovaj proizvod mogu koristiti oba pola? Dobro. Gde možemo držati ovaj proizvod? Na temperaturi, na suvom mjestu, na temperaturi od 25 stepeni. Dobro, da li ovaj proizvod ima svoj rok trajanja ili je neograničen? Neograničen. Dobro. Da li bi meni lično poklonila ovaj proizvod? Pa ako bih ga sama koristila, poklonila bih, što da ne. Volim da Dobro, a da li bi poklonila svom najboljem drugu drugarici? Dobro. Uvijek. Drugu, uvijek. Još jedno pitanje. Da li si svjesna šta si reklamirala? Pa nisam, samo sam lupetala. Jesi li spremna da vidiš? Da vidim. Labelo, dobro je. Dobro je, dobro. Odlično, odlično si prošla, zaista. Ajmo da čujemo još nešto, može sada nešto od Dragane. Od Dragane? Nisam ni metar od tebe, može tako nešto. Nema sreće bez tebe, srce dobro zna, dođi moja ljubavi, željna sam te ja. Bravo, ništa bez starih pesama, zaista, ništa bez starih pesama. Brzo je prošlo godinu dana od prošlog gostovanja, nekako mi baš brzo prošlo i baš smo imali tada i večeras jako dobru emisiju, ali eto, cela se ta prašina podigla kod tebe prošle nedelje, gdje si ti malo pogrešila sa najavom, rekla si prošli srede da imamo emisiju, pa su mi neki tvoji dolazili ljudi, je jasna gdje je ovo i stvarno došla malo do zabune, ali eto, tu smo, tu smo. Drago mi je, želim ti puno uspeha i želim da te pitam ovako poruka gledalcima za pred kraj emisije. Poruka gledalcima je da ostanu prije svega zdravi, da čuvaju svoje zdravlje koje nema cijenu i da se ne obaziru na ljude koji ih sabotiraju na ovaj ili na onaj način, da jednostavno gledaju sebe i svoj život i da budu sebi najvažniji. Tako treba da bude, bravo. Samo mi reci kako ti je bilo ovih 35 minuta u večerašnjem izdanju Reakcije.
Jer očekivao sam neki drugi predmet tamo da mi pokažeš, rekao gledaj sad najjači blam godine, ali to. Kad je zatvorena knjižica, ja to cenim jednom visokom devetkom za sve ove rubrike, svaka čast, super si bila i nadam se da ćemo, eto, kad budeš izbacila kader, pesmu, šta već, ponoviti gostovanje. Zaista si sjajan sagovornik, zaista si sjajna si osoba pre svega za saradnju, ne znamo se privatno, ali poslovno se znamo. Tako da želim ti puno uspeha, želim da ti sin bude živ i zdrav i da provodiš vremena sa njim, naravno, apropo cele priče koje smo pratili. Mi smo bukvalno pratili Instagram zadrugu, ali dobro, nema veze, mi smo to tako pojedini nazvali, ali dobro. A mislim da sam najviše pregleda na live-u imala kad je bila sva ta situacija. Ja nisam iskoristila to nešto kako bih nešto sebe pokazala, ali Bože moj, ljudi danas vole da čuju nešto novo, nešto iz tuđe dvorišta, tako da mi ne čudi što mi je live-ove pratilo preko 500 ljudi svaki dan. I večera smo imali super gledanost, ja ću na kraju vidjeti celu statistiku, tako da hvala ti još jednom na divnoj emisiji. Ja želim da najem već utorak narednu emisiju koja je trebala danas da bude. Jasno, želim ogromno da se zahvalim što je uskočila u termin koji nije bio njen. Mi smo se dogovorili za sledeću sredu, međutim nešto se drugo iskomplikovalo, tako da večerašnja gošća je bila ipak Jasna, a sledeći utorak ona koja je trebala biti večeras. Mislim, trebala. To se tako jednostavno podesi, jel tako? Potrebi se da se lepo kocki crtopla. Puno hvala ti. Drago mi je da ste bila još jednom moj gost i nadam se ti je bilo ok i prijatno. Hvala. Svima koji pozdrav. Vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav. Ćao.